Pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video. Evo ga petak, završio sam sa poslom i zvanično je počeo godišnji odmor. 2 sedmice predivnog godišnjeg u Banja Luci, danas 38 stepeni. Sutra najavljuju 43. Sutra sam na uni, ponijeću štap naravno. Planiram dole malo isto loviti, idemo na kamp, idem sa sestrom i zetom i sa ženom. Idemo malo da se družimo, tako da, evo sad smo došli na selo, pa sam došao malo do mlina, da probamo nešto prevrte, aj malo da zagazimo, da vidimo kakva je voda, da se rashladimo. Ovo je inače moja žena, tako, ta što kupuje štapove, ovo je budaletni. Ništa ljudi, idemo malo ovdje da se igramo, ja ću da bacam i ona će da se kupa, pa ako šta bude, bit ću u nastavku videa, uživajte. Evo ovdje sam ja ljudi odrastao. Jedno prelijepo djetinjstvo, puno doživljaja, puno ribica, puno svega. Evo ga, jedan klenčić, malo ozbiljniji. Ivana! Au! Ivana se zanima dole. Nešto se zamisla. Evo ga, jedan kapitalac sa brzaka. Hvala ti. Evo ga, jedan maleni. Evo ga.
Evo ga. Stari tata je došao da natoči cisternu vode. On ima bašt, plastenik, pa to zalijeva. Terce, hoće li? Gotovo. Ma nema, gotovo. Ma gotovo. Ne grize noć. Sitno, grize. Samo je zabranjeno. Jebi ga. Grize po noć, grize najbolje. Eto ga, drugar, to je to. Izašao sam sat vremena. Ma koji sat vremena? Možda sam bio nekih po sata malo. Probao ribicu, to je to. Idem kuć, sutra sam na Uniju, idemo se spremat. Tako da, bit će, nadam se, neki dobar video s Unije. Nisam nikad ranije pecao dole, tako da vidjet ćemo, ne znam ni šta me očekuje. Bisto, drugari, pozdrav do sljedećeg puta.